oblačiš, Aleks? Pa šta da radim, Mici? Nemoj mi se da ovo dugo oblačiš. Da mi više nije stalo. Za 15 godina, u 6. Kako sam bio u 15 godina, sad imam 70. Kako? Ne, nego si, imaš 42. Dobro, treba da umrem. Evo igram šah na kališu. Čim izađem, kupujem penzionerska odela, igram šah na kališu. Evo, to je sledeće. Dragi zadrugari, ajmo za 100. Mogu li vas zamoliti da dođete za 100? Divni ste, hvala vam puno. Volim vas sve. Ajmo da što pre odradimo ovo zbog naše drage Milice. Ovako ide. Draga Milice, veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u zadruzi. Proslava rođendana će se održati u dubiozi, pa odmah možete krenuti tamo. Pozdrav, veliki šef. Ajmo. Šta, izjela? A gde ti je ja? Šta će mi?